Vidite, sad ću reći nešto sasvim drugo, a zadovoljan što smo prevenirali ove kadrovske probleme u pedijatriji i u ginekologiji. U prethodnom periodu Dom zdravlja Pirot je proglašavan za ustanovu koja u okviru svog kadrovskog plana ima viškova kod lekara. Ti takozvani viškovi su blagovremeno iskorišćeni da bi se lekari uputili na odgovarajuće specijalizacije. I evo, sa radošću mogu da konstatujem u ovoj godini koliko u septembru mesecu dva pedijatra će se vratiti sa specijalizacije i blagovremeno popuniti nedostatak koji će se javiti već tokom leta. Kod ginekologa je slična situacija, oni će malo kasnije, do nove godine će i oni se vratiti na svoja nova radna mesta i takođe blagovremeno popuniti nedostatke. Ja opet kažem, bila bi mnogo kritičnija situacija da su moje koleginice iskoristile svoje zakonsko pravo i ranije krenule u penziju. Međutim, one su ostale do kraja svog radnog veka, do punih 65 godina, tako da nas je to malo spasilo. I pedijatrija i ginekologija će nastaviti u kontinuitetu u Domu zdravlja da radi bez većih problema. Sada se javlja problem kod naše najveće službe, službe za zdravstvenu zaštitu odraslih stanovnika. Ta služba se osipa. Tu je bilo nekih situacija nemilih sa bolestima naših lekara. Tu su i penzije koje su bile i koje se nastavljaju evo i u ovoj godini, pa i naredne godine, i tu smo već mi ispod potrebnog broja za adekvatno organizovanje zdravstvene zaštite odraslih. Tako da činimo neke napore da izvršimo preraspodelu, a kako ćemo drugačije nego to uglavnom radimo preko ovih terenskih službi koje su u suštini i najmanje opterećene što se tiče ukupnog broja osiguranika, ali razuđenost terena je takva da ne mogu reći da su i oni nepotrebni, potrebni su i tu je čak još jedna cela ekipa po meni potrebna da zadovolji potrebe na čitavom terenu, a u samom gradu nam u ovom trenutku nedostaju dva lekara opšte medicine. Mi svakog meseca se pojavljujemo kod Republičke komisije za kadrove sa našim zahtevom uz adekvatno obrazloženje da nam se omogući prijem najmanje dva, eventualno tri lekara, već od jeseni će nam biti potrebno još više. Iskreno se nadam da će u Ministarstvu zdravlja konačno taj naš papir doći na red da bude pročitan i da na adekvatan način bude shvaćeno ono što smo mi kao razloge naveli i da nam odobre nova zapošljavanja. Postoji dobra volja od strane lokalne samouprave koja želi da finansira zapošljavanje novih lekara, međutim tu se javlja problem njihovih ingerencija vezano za fond, jer oni ne mogu kao lica bez ugovora sa filijalom Republičkog fonda i bez tog svog identifikacionog broja ne mogu da rade za potrebe Republičkog fonda. Pokušat ćemo i tu da napravimo neke pregovore da se makar i ta prilika iskoristi, jer ovi lekari, a zakon predviđa da i lokalna samouprava može svojim sredstvima da se ufinansira, mi u ovom trenutku imamo jednog takvog lekara, ali on radi u službi hitne medicinske pomoći, tamo inače nema izabranih lekara. Ali je problem sa izabranim lekarima. Juče sam na sastanku sa našim gradonačelnikom upravo i dobio to pitanje da li je moguće da oni ulože sredstva i da se izvrši zapošljavanje. Morat ćemo priču da malo ozbiljimo sa filijalom Republičkog fonda i ako je moguće da tu obezbedimo njihovo pozitivno mišljenje i dodelu identifikacionih brojeva kako bi ti lekari mogli na adekvatan način da zadovolje ove povećane potrebe. Smatrali smo da će biti manjih potreba kada su aktivirani elektronski recepti, ali iskustvo, bar u ovih nekoliko početnih meseci, nas demantuje. Mislim da će vremenom i to da se ispegla, ali za sada je situacija takva.